Da li ćeš da lažeš ovaj put, kao i svaki? Da. Da. Dobro. Čekam Ali nisam da- ja to puno gledala, zato ne Samo znam. sekund, znači, Pa vidim. treba prvo da kažemo šta imamo u ruci. Lolek i bolek. Ajde. Ajde. Ja imam kamen. Kamen, pa gdje si ga našla? Ja u ruci imam pomoranđu. Evo malo je ovo glupo, pošto ja znam da mi nemamo pomoranđu u kući. Koje boje je taj kamen? Sive. Ajde, Sad ja. ajde. Uzmi onako nokte i onako udari po toj pomoranđi. Da udaram. Pa kuckaj, onako kao ovako. Evo, slušaj. Dobro. Ajde, uzmi taj kamen i gađaj Jocu. Šalim se, uzmi taj kamen i tupkaj o sto. Ej, lažeš. Jel ja sad kažem kao laže? Ne, još malo pitanja, Pa brate. šta da te pitam kad... Dobro, sad ja tebe pitam. Ajde. Ajde ti uzmi i kao vuci tu pomoranđu po stolu. Kao. Uzela riba vuče duks. To pravi ili veštački kamen? Pravi kamen. Onako baš tvrd i težak. Da. Pa to onda nije kamen i ti lažeš. I šta sad? Sad čekaj. Ja, znači, Svako ima po 3. 3-4 sati i stavit ćemo ovdje gore predmet. Sad. Ti ne možeš da radiš. Jo, koleno. Se vidimo? Ja klizim. Ajde, dobro. Koji predmet imaš? Super lepak. Dobro, ja imam čačkalicu za zube. Ona kutija. Jedna čačkalica. Dobro, ajde pročaškaj malo zube. Treba da čuješ? Da. Ništa ne čujem, malo bolje to. Pa kako? Ajde, Baci sa visine malo taj super lepak. slušaj. Aj opet. Ne da ga rolaš, nego da baciš. Pa bacila sam. Dobro, ajde. Dobro. Ajde, polomi čačkalicu. Pa šta se smiješ? Pa čula sam, nego mi neprijatno. Baš opet? Pa dobro, verujem ti. Dobro. Ajde, vuci onako po stolu taj super lepak. Bez noktiju. Znači samo vrhom. Ti nemaš ovo super lepak. Imam. Da vidim. Pa pokaži gore. Šta je to, brat? Mirišljivi štapić. Ja pitam jel u kutiji super lepak? Ne, običan super lepak. Ja znam da igram, a ne znam da kaže da. Kaže na. Šta imaš? Aha, ja imam kečup. Ja imam olovku za pipkanje po telefonu. Hemijsku? Po telefonu, po touchscreenu što ima gumu na vrhu. Da. E pa to. Ajde otvori taj kečap i nemoj da ga okrećeš od onog, nego bude čep na gore, stiskaj onako da se čuje. Ajde. Ja. Dobro. Tom, rolaj tu olovku po stolu. Ne rolam. Šta radiš? Pa rolam, brate, Da i olovku. malo jače, ajde. Dobro. Zatvori i promućkaj malo to. Odsečnije malo, ne brzo da mućkaš, nego kao ck. Dobro. Pipkaj tom olovkom, tom stranom, kao, ali pipni mi ovdje po ovome. Dobro. Odvoj 3 cm i baci na sto. Aj opet! Koliko kečap ima? 3 grama. Udari malo tom olovkom, ali onako, nemoj vrhom, nego onako ravno njom udari. Kao po dužini. Da, po dužini. Ne noktom. Nije nokat. Dobro. Ajde. Plastično je, brate. To je to, ja kažem da ti nemaš kečap. Ja kažem ti nemaš olovku, znači ne da nemaš olovku, nego ne znam ni ja šta imaš. Ajde, 4, sad. Uzela si moj dud. Ali iskreno, kad sam pljusnula ovo... Čuo sam da je neka krema, nešto. Ana kao, odan je di crveno. Ana, znači što ume da... Kaže ona, Jao, gdje koleno. si našao to?
Tačno sam znala da si slagao. Ide, igramo, kako se zove taj... Kako zove izazov? Gađanje predmeta. A što? Gađanje Viš, predmeta. ja krenem i mene svi ovako gledaju. Ajde nešto da mu zakuvamo. Nešto... Jel vidiš, samo probleme pravi. Ja sam. Ali imaš 2 kanala za bubice, ne? Ne znam, okej. Nemamo. Ajde još jednom. Znači, igramo igru pogađanja i sada ja sam izabrala predmet koji će Rale da pogodi. Sad igramo Rale i ja. Da, ajde. Ali kako možeš da me sprovedeš tamo da on ne vidi? Možeš da mi daš taj sto? Ne. Jel to tvoj predmet? Sačekaj, vidjet će. Ne, samo pusti ga, brate. I ti ne okreći se. Vidi. Ne, gledam, ajde. Ajde. A ja kažem nemoj da se okrećeš. Ne to. Ajde. Kadilo. Nemoj. Ajde, Čekaj, kreni. ne okreći se, sačekaj. Ti to. Uviću se. Pa šta hoćeš da vratim? Pa vrati. Jesi ti zatvorila oči? Ajde, Jesam. ajde. A što to radiš? Šta radi? Da ti lepo kažem zatvori oči. I kao igramo fair. Pa zatvori oči. Pa vidiš da su mi zatvorene. Zatvorene. Ajde, beži tamo. A tebi, čekaj, izvini, je to tvoj predmet u rukama? Nije, ajde, Dobre. nije. Sakrila ga, evo da pored negdje. Ne, pa tu je predmet. Jeste retardirani. Ajde. Nije videla. Sad, čekaj sekund, imamo komplikacije. Ide Jana, uzmi svoj predmet, ajde. Jel mogu ja sad? Ali možeš da uzmeš svoj A samo stavi kadar na mene. Ajde, kadam. Ja, gospode. To je ono ovdje hoće. Ajde ti, Radovan, idi desno. Idi ti ovdje desno, ajde. Pazi. Ajde, slabo. Ovo je nemoguća misija. Ti čučni tu sad i ti sačekaj da ja odem tamo. koleno moje. Ja. Ne moram da varam, ali ću je pobediti. Ajde. Može na jedan ili nešto, pošto vidi se pola kuće. Vidi se i oca tamo čak. Pa nema veze što. Kako hoćeš. Mogu da okrenem? Pa ti okreni, Okreni. posle montaži. Ovo ćete u montaži. Dobro. Ja danas imam petaljku. Ti? Što? Ona je rekla imam pecaljku. Pa? A šta ti imaš? Ali ja već znam da Ana laže. Imam daljinski. Ajde, postavi mi neko pitanje. Ajde, šljapi onako peceljkom po stolu. Ali jako šljapi. Ne, ali uzmi peceljku opet. Ne možeš 2 puta, znači Što to ne je mogu? urađeno Jedno i to je sad pitanje je. gotovo. Sada ja tebe pitam. Ti si rekao da imaš daljinski. Ajde ugasi TV. Ugasio sam. Ali ne radi. Evo ja sam. Pa kako možeš da ne Evo radi? ja sam. Ne radi. Nije taj daljinski pitanje. Koliko ti je to dugme neko, kao... Pa evo, Kako? jedno pitanje, izvini. Kako si igra ova igra? Dobro. Ajde, uzmi i tapkaj tim daljinskim. U stvari, koja ti je boja? Izvini, kako ti pitaš? A on pita, ajde, izvini. Ajde uzmi rola i peceljku. Da rolam pesaljku. Da. Kao Miki. Kao ti si... Evo, rolam. Rola je po stolu, izvini. Pa to je drugo pitanje. Nije dobro, ajde, brate, ne može rod po ruci, ono. Može. Izvinjam se na moju facu. Dobro. Dobro. Ajde sada ti uzmi i udaraj daljinskim o sto jako. Ovo zvuči kao neka kutlača. Dobro, šta još da te pitam kad znam da lažeš? Će prednosti, ja ne znam što ovdje sve postoji. Ali ono što... Pa ne znam. A ja znam baš. Pa, brate. Živjela ovdje 15 godina. Ajde, Izvinjam se, meni je otišla ruka. Ja sad pitam. ajde pitaj. Ovo ti je zadnje Ajde, pitanje. pusti peceljku sa visine. Znači, sa vrha ove ploče pusti na 100. I pusti na 100. Pa uništit ću 100. Nećeš od peceljke uništiti 100. Ajde, može? Ali skroni ruku, znači da padne direktno na 100. Dobro, ajde, 3, 4, sad.
Mislim, Pa ništa, ne možeš da ugasiš TV i ne znam šta više da te pitam. Znači, logično da me lažeš. će da ti drljam onako po dugmićima. Ajde, drlje po dugmićima. To je četka. Znam, zato što češem kosu, za razliku od tebe. Jesam ga provalila? A? Ajde, Jesam šta ga misliš da li provalila? jesi ili nisi? Pa ja mislim da sam te provalila, znači to nije daljinski. Si 100% sigurno. Jesam, to nije daljinski, to je četka za kosu. I to ona drvena koju Mira koristi. Maj. Dobro, šta ti misliš? Ana. Pa ja znam da lažeš, da nije peceljka u pitanju. Pa, Nego mu ajde, da pokaži mi. 3, 4 sad. To si peceljka Blade tu na stolu svakako. Pa kako misliš Blade na stolu? Imala si nešto metalno, znam, pa nisam rekao. Možeš sa 2 predmeta. A viš kako sam te provalila? Sa jednim ne možeš da pobediš, pa zašto Znači, si žensko i zna svako zna zvuk ovoga, mislim. Kaže, to je četka za kosu, znam. I ovako s peceljkom udara po stolu. Pređi s njimi. Pređi s njimi da se vidi šta je. I ovo izgleda jako kao ludnica. Samo ti padni, nemoj moj tablet da padne.